Pitajte zamenika gradonačelnika svakog petka od 9.30 do 10 časova u jutarnjem programu. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić odgovara na vaša pitanja. Telefon 011 3612 111 i Viber broj 065 2069 089. Ovo je vaš Studio B, uživo na vaše pitanje odgovara zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Da budemo operativni, šta se desilo jutros u toplani Mirjevo? Zbog čega da istočni deo Beograda, neki delovi nemaju grejanje? Pa bio strujni udar u toplani, tako da je to se desilo jutros negde oko 7 sati. Ekipe su na terenu i u narednih sat ili dva će biti grejanje sposobno, odnosno bit će rešen taj problem u samoj toplani, tako da će grejanje biti vraćeno. Dobro. Da li ste očekivali da će jedan spomenik da izazove takve probleme kao što je u komunikaciji na društvenim mrežama bilo poslednjih par dana? Spomenik Stefanu Nemanji, za koji pojedinci već prete na Twitteru da će ga dići u vazduh zbog toga što je ružan i što ne predstavlja Nemanjić i Srbiju u pravom svetlu. Šta vi kažete? A ne, oni, da vam kažem, prvo očekivao sam da bude različitih rasprava, zašto mi Srbi nikada nismo sa nijako čega dogovorili, pa što bi se dogovorili oko spomenika Stefanu Nemanji, ne možda se dogovorili oko Kosova, a što bi se dogovorili oko takve stvari. Tako da sam očekivao da će biti različite rasprave, očekivao sam, ali nisam očekivao takve pretnje kao što su sledile. Vi ste mogli da vidite juče na Twitteru, blizak saradnik Dragana Đilasa, izvesni Dragan Popović, je pretio da će dići u vazduh spomenik. Takođe je upoređivao spomenik sa muškim polnim organom, sa Stefanom Nemanjom, što mi je nevjerovatno, moram da vam kažem da je to, ali to će gledano tako, i to vam samo pokazuje, nisu oni protiv spomenika Stefanu Nemanji zato što misle da on nije dobar, odnosno ne odražava ono što je bio Stefan Nemanji. Oni su protiv spomenika Stefanu Nemanji uopšte. A što? Oni misle očigledno da Srbi ne treba da imaju spomenik osnivaču srpske države, oni misle, verovatno misle da treba da imamo spomenik Ademu Jašariju, pretpostavljam, ne znam kome bi oni podigli, pa da za kome bi podigli spomenik ako su protiv toga da imamo spomenik Stefanu Nemanji. Bili su protiv spomenika Nikolaju, caru Nikolaju, pa su protiv spomenika, pa sećate se kad je Aleksandar Vučić pozvao da se podigne spomenik Zoranu Đinđiću, i protiv toga su bili, iako oni sami nisu bili sposobni da podignu spomenik. Pa sećate se kad je sada predložio da se podigne spomenik kralju Aleksandru, protiv toga su, zato su oni protiv spomenika Stefanu Nemanji, jer ako Srbi poštuju svoju istoriju, i ako vode računa o svojoj istoriji, u takvoj Srbiji nema mesta za ljude kao što su Popovi, Đilas i ostali, jer oni misle da Srbi treba da se odreknu svoje istorije, da ne treba ošto da podignu spomenik osnivaču srpske države. I to je to. Pa vratno rano, pa da prošlo sam 800 godina, pa da prođe vratno još 200 da bi se neko setio. Znači 800 godina je prošlo, pa nismo dobili spomenik. Sada kada je došao jedan predsednik koji kaže da treba da imamo spomenik osnivaču srpske države, onda se pojavi neki terorista, taj Dragan Popović šta je, sa Đilasov saradnik, i kaže mi bi da ga dignemo u vazduh. Pa mogu to da rade, samo ne u Srbiji. I to je nešto što zaista govori o tome koliko su oni ne protiv Vučića, ne protiv nas kao vlasti, već protiv Srbije. I sve što rade je tako. I kada prave proteste koje je najavio Haradine, rade to protiv Srbije. I to je zaista meni neverovatno. Što svi budemo ponosni što dobijemo spomenik osnivaču države, što se uređuje Savski trg. Jer vi vidite kako su bile primjedbe na uređenje Savskog trga. Vi, svako ko je došao u Beograd i ko je Beograđan, zna na što liči Savski trg već decenijama. Pa ni na što. Ni na što. To je obično ruglo. I sada, kada smo došli u situaciju da uredimo Savski trg, da se gledamo, pogledajte kako će da izgleda. Kada smo dobili na međunarodnom konkursu, ovo je Savska ulica ovde, ovde je Nemanjina ulica, ovde je Karađorđeva ulica, ovo je bivša železnička stanica koja će biti pretvorena u objekat kulture, ovo će biti pešačka zona, i kada smo došli u situaciju da dobijemo na međunarodnom konkursu najbolje moguće rešenje od strane arhitekata iz Španije, koji su inače uredili mnoge javne prostore u svetu, i kada će to biti zaista jedan zaista predivan trg, onda imate razne, moram da tako kažem, ljude koji ne zna šta žele, koji kažu to ne valja, pa bolje da ostavimo ovako, šta bolje da ostavimo onako kako sad izgleda. I šta god uradite, imate ljude koji su opozicija svemu, što se... Da li to znači da nama sve drugo mnogo dobro ide ako se ovako trvemo u spomenik? Nima sve drugo dobro ide, to što će gledano, oni primili novac da bi stalno pravili probleme. Ne, nego srećne je ona zemlja u kojoj se rasprava ide oko spomenika. Ali ono što mogu da vam kažem, niko neće dizati spomenik Stefanu Nemanji u vazduh, i to mogu da okače mačku rep, to mogu da rade negde drugde, možda na Kosovo ili negde drugde, u Srbiji to
raditi neće. Kažite mi, šta je sa obnovom dela ulice Strahinje Čebana sa onom česmom? Znate da su velike guče u Francuskoj i neće se smanjiti zbog toga što ta ulica i neće biti otvorena za saobraćaj, taj deo ulice. Da. To kao Beograđani očekuje se nešto završi, pa da onda Francuska bude protočnija. Dakle, to jedno s drugim nema veze. Nema nikakve veze sa tim. Danas će biti gotovi radovi. Danas će biti gotovi radovi. Mi smo slikali rano jutros. E pa da, juče je uključena, sinoć je uključena rasveta, vidite, uključena i dekorativna rasveta ovde, vidite sada kako izgleda taj prostor, to je zaista prelep trg, on će biti pešački, znači neće biti na početku trga, tamo prema Francuske se nalazi fontana, koju smo postavili, koja treba da proradi narednih dana, to je sada pravi ulaz u Skadarliju i sećate se kako je to izgledalo i kako su bili parkirani automobili i na što je to ličilo, pogledajte kako smo u centrum grada dobili jednu lepu pijacetu, koja se dalje produžava prema Georgea Washingtona, ide prema Skadarskoj, vidite ovo malo, ovi mogli da vam ovo menjačnicu, ne bi morao baš ovako da šljašti, ali dobro. Da, pravicu. Ali u svakom slučaju to je zaista predivan deo grada. Bilo je nekih napisa u medijima da se kasni, tačno je, kasnili su obrazveno, to je samo zato što mi nemamo dovoljno ljudi koji rade, koji postavljaju te ploče, a puno takvih stvari radimo u gradu, ali ja mislim da je mnogo bolje da se uredi bilo kada, a mi smo se setili, to smo uredili, a decenijama nazad niko se nije setio da to se uredi. Na tome, ja mislim da će sami stanari tamo uživati i da će naprosto građani prihvatiti tu novu pijacetu kao nešto što je zaista lepo. Nama ostaje da sada, zajedno sa građanima, osmislimo ime za tu pijacetu, jer ona treba nositi ime. Koje su opcije? Nemamo opcije, stavit ćemo na glasanje da ljudi predlože, mogu li doći ovdje malo da se potrude, da predlože neke imena koje ima zi sa Dorćevom, ipak je ta pijaceta na Dorćevu. Dobro. Da čujemo prvo pitanje preko 3612111, ovo sva pitanja da sad bila su sa Vibera. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, Sanja, pozdrav vama i pozdrav vašem gostu. Hvala mnogo, izvolite, pitajte. Evo, ovako, ja sam se čuo sa zamenikom gradonačelnika pre 3 nedelje. Zove me iz Jovana Dučića, broj 1. Postavio sam mu te 3 pitanja vezano za našu zgradu. Dobro. Prvo, LED rasveta koja je urađena prošle godine, radi pali se i danju i noću. Što radi? Jedna sjelica je crkla, međutim, i poznao sam i do dopise, oni do dana današnjeg nisu došli da zamene tu sjelicu. Prošle godine smo aplicirali za krečenje zgrade, kad sam se čuo sa gradonačelnikom, posle pola sata me neko zvao i zameno, rekli su da će doći i na tome je ostalo. I aplicirali smo još i za postavljanje protivpožarnih aparata. I šta sad očekujemo intervenciju za Jovana Dučića 1, jel tako? Da pitamo šta je bilo sa svim tim protivpožarnim krečenjem i LED rasvetom. To su vaše pitanje, jel? Tako je. Hvala mnogo. Jer može malo da se ažurira kada je reč o ovim pozivima gradskom stambenom, ta komunikacija između njih i građana, uopšte između komunalnih preduzeća i građana, kada imaju ovakve vrlo konkretne zahtjeve? Može da se ažurira, samo ja sam rekao, tada sam objasnio gospodinu da po zakonu svaka zgrada ima u javnom stambenom svoj račun. I ono što se prikupi sa plaćanjem građana može se koristiti samo za tu zgradu. Znači moraju da provere da li postoji dovoljno para da se uradi protivpožarni aparat i ono što ljudi iz zgrade žele od novca koje tamo prikupljaju. Tako da ću drago mi je što su se javili posle onog mog poziva, nije mi drago što ništa nisu uradili, prvo sad ću zvati direktora čiji se završe misli, zašto niste dobili odgovor. Jer i ako nešto ne mogu da urade, treba da dobijete odgovor, da vam kažu da nema dovoljno para, da vam predlože neku opciju, a ne da vam se jave i da se posle više nikad ne. Tako da ja izvinjavam u njihovo ime, jer zaista to nije normalno i nije lepo što su uradili, ali zvaću odmah posle emisije ću pozvati direktora da ga pitam zašto vam nisu govorili šta može, šta može. Tu sjelicu mogu da zamene sigurno, to mi stvarno nijasno što nisu zamenili, jednako slučajno nemaju na lageru rezervne, ali mogu se da nabave među vremenu, a ovo što tiče ovih drugih stvari moraju da se obaveste da li to mogu ili ne mogu. Nema poziva na Viber, molim vas, nemojte da zovete. Samo fiksni je za uključenja 3612111, a Viber broj isključivo za poruke. Primili ste Antona Petrakova, on je generalni direktor ruske kompanije Yandex Taxi, to je ruski pandan Uberu, recimo. Nije? Ne, to je pogrešno. Šta je Yandex Taxi? Yandex je aplikacija koju koriste redovne taksisti i Rusi i svuda. Znači, Yandex Taxi nema svoje automobila i nije poseban taksi. Nego? Tako da to nije Uber.
Znači, naprosto aplikacija. Oni objedinjuju, odnosno združuju... Koji koriste zašto, regularni taksi. Zašto može ruski Yandex, a ne može srpski Cargo? Zato što je ruski Yandex radi, kao kažem, sa redovnim taksistima. Svako ko radi sa redovnim taksistima, bit će dobrodošao kod nas u Skupštini grada. Sveće Cargo-a, a juče ministarstvo je jasno rekao da oni nisu regularni. Što se nas tiče, mi smo tu da sprovodimo zakon. Što se tiče garaža u Beogradu, otvoren pionirski park, odmah su nas pitali Beograđani šta je sa ostalim garažama koje ste najavili. U toku je treba da potpišemo, mislim, naravne nedelje ugovor sa kineskom kompanijom koja je dobila posebno javno privatno partnerstvo. Biće Kinez, definitivno. Gotovo da se i to pa preskupština grada odlučila. Čim se potpiše ugovor sa tom kineskom kompanijom, počet će da se radi već na proleće prva garaža za koju postoji građevinska dozvola i dozvola za gradnju, odnosno prijava radova, to je garaža Studentski trg. Brzo će biti i dozvola za Fruškogorsku ulicu, a onda će u nekom narednom periodu, narednih godina se rade Kosovska i Trg Republike, to će raditi Kinezi. Što se tiče garaža koji će raditi sam parking servis, mi smo u toku izrada projektne dokumentacije za garažu u Skerlićevoj ulici, to je garaža iza Narodne biblioteke tamo pored Hrama Svetog Save, koja je važna i zbog posetilaca hrama, i zbog ljudi koji žive tamo, pa i zbog na kraju kraja medicinskih ustanova koji su preko puta s druge strane. Znači, radimo na projektu te garaže, čim budemo završili, bit ćemo spremni da radimo. I radi se projekat garaže kod Pinkija u Zemunu, gde takođe postoji potreba baš u tom delu Zemuna za garažu. Da izađemo malo iz centra, da vas pitam za ulicu Braće Badžak, Mladenovac. Poslednja faza rekonstrukcije, kada? Jeste, počela je poslednja faza rekonstrukcije, trenutno se rade potporni zidovi. Kraj? Problem, pa ja mislim da će to biti brzo, to je samo neki 150 metara koji su ostali. Uradili smo tu veliku ulicu, ta ulica za one koji nisu iz Mladenovca, neka vrsta obilaznica oko Mladenovca, vrlo je bila važna za Mladenovac i kada sam bio tamo sa ljudima, oni su mi govorili da je to nešto što su svi obećavali, a nikad niko nije hteo da uradi. Mi smo sada to završili, ostaje to se uradi taj drugi deo, jer oni tada nisu bili rešeni imovinsko-pravni odnos, mi imamo se praktično tender za taj deo, među vremenu smo to odnose rešili, raspisali novi tender, čekalo se da počne lepo vreme, da počne da se radi, tako da će ta ulica konačno biti sve završena i bit će potpuno funkcija. Altina, Đorđe Perendić pita, sagrađeno je nekoliko hiljada privatnih kuća, preko 100 stambenih zgrada, problem za ozakonjenje je vlasništvo zemljištva koje je kupljeno na 99 godina od PKB-a, posle PIK-a Zemun. Firme su pod stečajem, to otežava pitanje vlasništva. Odgovorite, pomozite, država će od toga imati koristi. Razumete pitanje? Ja vas molim da... Pravnik ste, da. Da ste generalno zemljeno taj problem sa PIK-ovima. Zato što su oni dobijali to od PIK-ova koji su naravno otišli u stečaj. Mi radimo na tome da pronađemo rešenje, to nije samo problem ovog gospodina, to je produciramo nekoliko hiljada njih koji bi mogli da se legalizuju bez nikakvih problema kada bi se rešio problem imovine. Ja vas molim samo da pošaljete tačnu adresu, svu neophodnu dokumentaciju, ostavite telefon pa će vas neko pozvati da vidimo da možemo nađemo rešenje. U svakom slučaju radimo na nađenju trajnog rešenja sa vladom za baš upravo za problem PIK-ova u Zemunu kako bismo mogli da rešimo problem legalizacije svih tih ljudi. Kad govorimo o legalizaciji, pričamo o legalizaciji za one objekte koje su građeni do 2015. Pošto je otvili, nažalost, ima objekata koji su građeni protiv zakonita posle 2015. i oni ne mogu da se zakone. Bilo kako da rešimo problem sa PIK-ovima, to da naprosto bude jasno. Iz okoline više škola smo dobili slike blatnjavih saobraćajnica i ulica. Ovo je blok 38, isto važi i za okolinu škole Đorđe Krstić u Žarkovu. Šta bi ovi ljudi trebalo da urade zapravo? Roditelji i deca, svi koji prolaze ovo ulicu? Poslaćemo tamo nekog detesta, ali tu mora da bude blizu neko gradilište. Ne znamo dakle bi toliko blato bilo. Na Novom Beogradu stvarno mi je... Tako da mora, ja ne vidim drugi razlog, osim ako je pitanje gradilište, kaznićemo one koji to rade, jer oni kada izvozu kamione sa gradilišta, kada izvozu sa gradilišta, moraju da budu oprani. Tako je po odluci grada, moraju da kamioni ne mogu da izvozu sa gradilišta sa blatnjenim gumama, tako da ne znam šta bi drugo mogu da bude razlog, ili ako se tu parkira, vidite sa strane, po ovom što je kao zelena površina, što da to nije zelena površina, i onda odatle iznose blato. Evo provjerit ćemo, pa ćemo postati nekog dočistiti, ali ako je tako, onda će se to ponovo pojaviti. Posle zime Beograd pun udarnih rupa, dobili smo sliku rupe kod fontane, mi smo pokazali kakva je situacija bila u Vasinoj ulici u strogom centru Beograda. Kako radi Beograd kući, ili kontrolišete, ili ima dovoljno materijala? Što se tiče Beograda, oni uređuju negde oko... Evo upravo mi stigla poruka da je normalizirana isporuka toplotne energije u Mirjevu.
iz gradskih toplana. Očigledno i oni gledaju emisiju. Svi gledaju. Da, posebno ovu rubriku. Zato ja držim telefon ovde. Više puta sam vas pitala da taj multitasking. Ne sam sam ovaj telefon da stiga poruka da, od toplana da je normalizovano. Skoro kao veke. Ono što hoću da vam kažem, mi radimo oko 350 rupa dnevno. Uvek kada prođe zima, naprosto pojavi se rupe. Pravo što rupe pojavljaju, prvo što se baca so, so stvara rupe. I s druge strane, jedan dobar deo naše saobraćajnice je, naprosto nije rekonstruisan duže od 20 godina i samim tim se tu brže stvaraju rupe nego kod novih saobraćajnica. Mi smo ove godine, upravo da bi se brže radilo, podelili grad na dve zone, na gradsko i prigradsko. Gradsko čini 10 opština gradskih, prigradsko 7 prigradskih. I u tih 7 prigradskih smo raspisali tender, da smo angažali, mislim, 3 ili 4, nisam siguran, privatne firme da popunje da rade na rupama. I to su firme bukvalno iz tih krajeva. Znači, jedna vam je partija Sopot i Mladenovac, jedna je Grocka, druga, ne znam, vjerojatno Lazarevac i Barevo, pa Obrenovac posebno. Da ne bi ljudi iz Beograd puta vozili se do Sopota 2 sata, pa tamo 2 sata popravili rupe, pa se vraćali 2 sata za Beograd, da bi naprosto to moglo da se radi brže. Tako da je Beograd put skoncentrisan na 10 gradskih opština, tako da ove godine taj posao ide brže. Mi smo ove godine, kao znate sami, već poslali 21.000 tona soli na ulice i to ono, to mora da ima rezultat toga su rupe. Ali problem će se rešiti time kada budemo rekonstruisali većinu gradskih ulica, da na ovim ulicama se te rupe neće pojavljivati, ali to će biti završeno u narednih nekoliko nedelja kao uvek. Ajmo na sledeće uključenje. Dobro jutro, izvolite. Halo. Halo. Izvolite, pitajte. Halo. Slušamo vas, pitajte. Ja sam Danica Šegan. Izvolite. Htela sam da pitam gospodina Vesića. Ja stanujem u bulevaru Kralja Aleksandra 82. Dole je, u našoj zgradi je, naša zgrada je pod zaštitom spomenika kulture grada Beograda. Kralja Aleksandra 82. Dobro, zaštićena zgrada. I sada majstori došli u podrum da buše ovu cev da bi tu pekaru koja je u našoj zgradi bila je nekad salon frizerski, sad pekara, i ja sam tražila da dozvolu konje njemu dao da pravi tu pekaru. On nije pokazao. Ja sam zvala upravnika, nije ni njemu. I sad došli dole da meni u mom podrumu tu prave cevi za vodu za pekaru, i to je moj podrum, ja sam vlasnik. Jeste čuli, inspekcija će danas izaći? Danas ću poslati inspekciju i danas će izaći inspekcija. Ostavite vaš telefon da mogu da vas kontaktiraju samo kad dođu u zgradu, da naprosto im pokažete gde je to. A što se tiče pekara, to moram da kažem, i to mi je plan, to je s nama plan u Skupštini grada. Mi imamo nameru da u narednom periodu zabranimo da u stambenim zgradama mogu da rade 24 sata fast foodovi, jer to je, znači mogu da rade van stambenih zgrada, ali ne u stambenim zgradama. To nam je plan i radimo na tome veoma intenzivno da promenimo čitav, ja ću izaći, ja mislim da ću februara, do kraja februara sa planom kako ćemo to uraditi, čitav niz zakonskih propisa kako bismo bolje kontrolisali buku, paru i mirise. Jer i kad je sve uradio legalno, mi vjerojatno ne bi postavio kako treba zaštitu od para i mirisa, i vi biste gore u zgradi urisali to, i to je također nedopustivo, to mora da se reši. To su sve stvari na kojima ćemo se ozbiljno baviti, kao ćemo se baviti i zabranom izlaska maloletnika posle određenog vremena u restoranu. Kao pravnik vas pitam za ovo što je Gretelka rekla, ako su ušli u njen podrum, šta radi? Zove policiju odmah? Mi sada da izdaći danas inspekcija, pa će inspekcija podnuti krivičnu prijavu. Gledalac je insistirao da vam postavim pitanje kao pripadniku vladajuće partije, odnosno vlasti u Srbiji, da li znate nešto o zakonu o usklađivanju penzija? On je rekao da je njegova penzija do onog umanjenja bila 100 evra veća od prosečne plate, sada je 100 evra manja. Je li imate informacije bilo kakve? Zavisno ne znam ništa. Bavimo se, rekli smo, gradskim i komunalnim temama, tako da ove pitanje obično ostanu bez odgovora, ali poštujemo. Onda se znam da mi kao grad radimo, kao što sami znate, dobili smo tu senior karticu za penzionere, i znate da penzioneri kod nas u gradu, mi smo jedna lokalna samouprava u Srbiji, se vozi za 407 dinara godišnje, to nema nigde, nemate ni u Novom Sadu, ni Nišu, ni u Kragujevcu, samo ima u samom Beogradu, to na tome insistiramo, prvo da bismo zaštitili standard penzionera. Znate sami da smo, da organizujemo kao grad, mi ćemo godine oko 100.000 penzionera poslati na besplatne izlete, znači trudimo se da zaista ono što naše moći pomognemo penzionerima, i to radimo.
Dobro. Predaću vam dva pisma. Jedno je porodica koja 76. godine živi u baraci koja je pripadala nekada partizanskom putu kod pomoćnog igrališta fudbalskog kluba Crvena zvezda, to je jedno. Drugo je mail koji je stigao na našu adresu. Mailove baš ne možemo da stignemo da sve pročitamo i prosledimo, zato smo se fokusirali na telefon i na vide. Dakle, a Bulevar Arsenije Čavnojevića 130, kraj, centar Novog Beograda u žalosnom stanju. Ovo je korisno za mnogo hiljade ljudi koji tamo žive, pa zato hoću da vam dam. U vezi sa Novim Beogradom, ali i naseljem Stepa Stepanović, je pitanje koje se odnosi na direktnu autobusku liniju. Jel može Stepa Stepanović Novi Beograd? Ili Stepa Kumodoška auto, Komanda autoput, Gazela? Kako se uopšte nove linije formiraju? Da vam kažem, prvo koliko ja znam Stepa Stepanović, ako imaju, znači linija 49 ima trave, mogu da pretvore se na trave, na trošarine i da idu na Novi Beograd, pa imaju sa linije 49, 78 su kod Banjice, pa sa linije 39 opet da pređu kod autokomandi na liniju 9, pa sa linije 39 na liniju 18 kod Kumodraške ulice, znači imate i različite druge mogućnosti da dođete na Novi Beograd. Ne mogu svi delovi grada da budu povezani direktno. Tako da, mislim da ima dobra povezanost, ako hoćete nacije Stepa Stepanović i tog dela voznaca sa Novim Beogradom. Naravno, niko uvek postoji mogućnost da se pošalje zahtev, o tome odlučuje naš sekretarijat za javni prevoz, ali ja iskreno kažem, ne vidim ovde razlog da se to uradi, zbog tog razloga što već postoji čitav niz linija koje povezuje, ne mora svaka linija da bude direktna. Ne može da bude direktna. Kolačeva 9, vi ste često u vašim kolumnama pisali o zadužbinama. Kolačeva 9 se vodi kao zadužbina. Stanarka Vesna Ivanović pita kada će biti rešena ova zgrada, šta će biti sa ljudima koji žive u Kolačevoj 9. Zaštićen stanar ili vlasnik? Piše stanar, verovatno je znači zaštićen stanar. Ako zaštićen stanar, po zakonu lokalne samouprave imaju pravo 10 godina, imaju rok od 10 godina da reše problem zaštićenih stanara. Prošle su 2 godine. Mi ćemo sledeće godine graditi zgrade u kojima ćemo smeštati zaštićene stanare. Zna se koliko po zakonu mogu da dobiju, treba da dobiju, koliko mi zakon omogućuje kvadrata. I ovo međuvremenu smo izvršili popis svih stanara koji su zaštićeni, njih ima negde ako sam razumio, oko 300-400 u Beogradu i oni će imaće biti ponuđena smešta u skladu sa zakonom tokom naravnih godina. Što se dešava sa Makiškim poljem, kad tamo počinje gradnja bilo čega, osim stanice metroa, je li imate tu nekih planova za stambene zgrade? To ćemo vidjeti, tu je konkurs završen, znači to je sada stvar u tome da vidimo da li postoje investitori za to. Sveće metroon će početi se gradi do kraja 2020. na Makiškom polju, počet ćemo upravo tu na Makiškom polju, tako da, ali postoji završen urbanistički projekat, sada je sad stvar u tome da se pojavi investitor koji želi da iskoristi taj projekat, da gradi nešto. Sa otvorenim metroa će biti još atraktivnije mesto za gradnju, tako da će tu brzo biti gradnje. Kad će biti zatvoren saobraćaj na Trgu Republike zbog rekonstrukcije i obnove trga? Uvek radimo sinhroni plan za zatvaranje svih ulica na teritoriji grada Beograda tokom 2019. godine. On će biti gotov tokom naredne nedelje, to radi sekretarijat za saobraćaj, zato što ima mnogo radova naredne godine. I Karađorđeve, i Kneza Miloša, i Savsku, i Trg Republike. Zatim, 27. marta, Kraljice Marije, Cara Dušana, Đorđa Vašitona, Takoška, Marijane Gregoran, Gornji deo Resavske, da sad ne zaboravim neke ulice, ali zaista, zatim pomeranje Savskog mosta starog. Tako da, radimo jedan sinhroni plan kako bi se rasporedili ti radovi tokom godine, kako bi, iako će naravno sve kod njih izazvati nekako pomeranje u saobraćaju, da bude što manje problema i tada ćemo znati tačno kada će biti zatvoren taj drugi deo. Vidite da se trenutno postavljaju ploče, da se završava prva faza, veoma uspešno, jako su ovi duše brižnice još to hoće da dignu u vazdu spolnih Stefana Nemanja i to kritikovali, pa eto zašto se radi toliko dugo, pa su stavljaju ploče, a oni kad su bili na vlasti nisu bili u stanju da urade ništa. Pošto već to je 10 godina se nije radilo ništa i sad dođe neko ko hoće da urade, onda im smeta da se radi duže 10 dana, a to vam je tako. Nije 40 godina, 800 godina, nema spomenika. Ne, pričamo 800, pričamo o Trgu Republike. Znači, zadnji put je rekonstruisan 50. neke godine, je li tako? Pa su posle nešto da građivali. I onda, znači, ja mislim da svako ko je prošao Trgom Republike... U vreme Bakočevića vidi, da, dobro, i vidi da taj Trg Republike nije onakav kako treba da izgleda centralni trg. Pa nije nikakav. Niko se od tih ljudi nije setio, ni jedan gradonačelnik pre toga, niko da kaže, ajde sredimo Trg Republike. A onda mi napravimo projekat, napravimo međunarodni konkurs, pobedi najbolje rešenje i onda mi kažu, a zašto 420 dana? Pa dobro, zašto vi to niste uradili za 100 dana?
To sam ja pitao Dragana Đilas, kada to pita. Što ti nisu rekao za 50 dana kad ste toliko pametni? Mi smo molili samo da se spomene grafiti i da se spreče ono skrnavljenje od strane golubova. Što se tiče grafita, moram da vam kažem, tu ste u pravu. Što se tiče grafita, mi spremamo da znate izmenu odluka na sledećoj skupštini, u kome ćemo obavezati sve koji grade zgrade na teritoriji grada Beograda, obavezat ćemo ih da postavljaju antigrafit boju do visine od 2 metra. Ove godine smo angažovali određena sredstva i raspisat ćemo konkurs preko gradske čistoće da angažujemo kompanije koje će čistiti grafite, ali sa vremenom sa čišćenjem grafita postavljaju se antigrafit boja, tako da ćemo štititi u buduće te fasade od pisane grafite. Dobro, samo kratko još da kažemo da je današnja rubrika posvećena jednoj aferi u vezi sa prvom prugom u Beogradu. Kredit, ali i Generalna unija posle godine dana bankrotirala, to je napravilo politički zemljotres u Beogradu. Vidite, nisu samo problemi oko gradskih projekata samo u vaše vreme. To je bilo ja sam tu kolumnu napisao do kralja Milana. Ja mislim da je kralj Milan dosta zapostavio u našoj istoriji. To je bio inače kralj koji je, za čije vreme smo dobili nezavisnost, yes. Koji je uveo prvu železnicu, tad je pravio železnicu. A uglavnom ga znamo kao ljubavnika. Postati deo, ne znam da ljudi znaju, ali kralj Milan je kupovao prvi, među prvima kupovao slike francuskih impresionista, imao veliku kolekciju, pa sve to posle u razvodu otišlo, kad je izgubio tron i sve ostalo. On je recimo štampao prvu knjigu Šarla Bodlera, Cveće zla. Kralj Milan je dao novac za tu knjigu, što ljudi neko da ne znaju. Do kralja Milana smo mi merili laktovima, a od kralja Milana smo prešli na metre. Kralj Milan je uveo poštansku konvenciju. Kralj Milan je donio najliberalniji ustav 1888. godine. Tako je to jedan vladar koji je dosta zapostavio našu istoriju. Priču progresu. Malo da podsjetim. Neka ste, pravedno je. Hvala mnogo, izvinjavam se poslednji gledalcu koji ostaje na vezi, a nismo ga uključili, učinit ćemo to sigurno naredne nedelje, uzet ćemo vaš broj telefona uz veliko izvinjenje, ali vidite i sami da je prošlo već u veliko vreme ono predviđeno koje smo imali zaključenje. Mnogo hvala gospodine Vesiću, ostanite tu, vrlo brzo će na studiju B najvažnije vesti, prelistavanje i uključenja sa Juga Srbije.